Certo, não agora. Ali to mi malo. E, poduzima. Ovo će biti jedno specijalno izdanje. Nemam običaj da pravim ovakve videe na mom kanalu, ali toliko sam inspirisana. Sve sam inspirisana, hoću da pričam o tome. Sinoć sam gledala Prvi glas Srbije. Da, totalni sam stalker i gledam Prvi glas Srbije. Ne znamo dakle da pošto fan, u suštini, ono što hoću da kažem, što me je toliko iživciralo, samo posmatram tweetove i posmatram i čitam, kontam, bože, kako što oni tripuju nešto tako, ovako, prva stvar, zašto su se toliko komili na tog jednog Bokija, dečka su ono uništili, ušte ne znam kako on uspeo da otpeo onu drugu pesmu, valjda je konačno skontao, živi reč i ono ne vrede više ništa, definitivno, ovako, prvo ću da kažem jedno stvar, a to, ja jako poštujem Živi, od Vlada Georgije, Vlade, Vlado, kako god, Vlado, Georgijev, Aleksis i gospodin Mare. Poštovan žiri, videli su sve i svašta, prošli, okej, sve to, respekt, ali jedna stvar mi nije. Zašto toliko potenciraju tome da se peva tačno, peva ne znam kakve lage, vibrata i ne znam ni ja, pita Boga šta. Pre svega, ni taj Vlado, ni Aleksis, kakav oni imaju glas? Jer oni imaju taj raspon glas, jer imaju možda, nemaju. Vlado Georgijev ima neke svoje pesmice, ona isto ima neke svoje pesmice, ali oni ušte nemaju taj raspon glas. Gubi se smisao njihove poen, razumeš? Ti ne kapiram to, zašto toliko insistiraju na tome? Ova Mirna, brate, ona peva tačno, ali ona nema taj neki faktor. Verujem ja da je ona dobra devojka, nije ona devojka ništa loša i to, razumiješ, pričamo sad ono u smislu show, znači ono koliko je nešto zabavno za gledati, ono ću da se razumijem što ću da gledam taj show, ono koji o šta će biti večera, šta će biti večera, ono kao unapred da znam koji o ova peva, mute. Taj neki faktor koji je učinio i samu Vladu i Aleksis, ne znam, popularne pevače, a to je vrlo, vrlo bitno. E, to hoću da istaknem, živjeli. Dalje. Bokija, toliko je dečko šarmantan i toliko ima neki taj x-faktor, nešto prirodno, znači on je to što jede, ne folira, dečko je pumpađe, razumeš, autentičan, kapiraš, on je tu izašao, on je dao im neke usrane pesme, oni se odvajaju od produkcije, mislim, ja ne znam ni kuk, kritikuju produkciju, kako produkcija daje ne znam kakve pesme, pa šta ste vi onda tu, pozeri ono, žirite, vi taj emisija, vi to podržavate, taj događaj, kakav je to involvement, onda ste i vi tu, kakva produkcija, kipa krače, nema šta ti to da kritikuješ produkciju, ono, ti si taj, tu si, tvoje lice se tu prikazuje, ti to podržavaš, to si ti, ti se ono, zauzimaš za sve te učesnike. Pesme, izbor pesama je ono kao, on dečko radi najbolje što može, ali oni su se toliko salomili na njega, to ne razumijem zašto. Oni po mom mišljenju, po mom skromnom mišljenju, jedini koji tu ima neki x-faktor. Ja kad gledam one njegove filmove, ne filmuje ono što ide kao na špice. Znači meni je uvijek smem, on tako odvaljuje, prosto tebe zabavi, to je vrlo bitno. Šta će nama neka Mirna koja tako se sva lijepo obuče i sad peva, sad si tako gledamo, ono umremo od dosada. Svaka čast, ona devojka peva super tačno, ono, raspon glasa, Mariah Carey, Kristina Aguilera. Ako znam, ali prosto nekako nema taj neki šmek koji ima Bokija. Juče, znači ono što je juče bilo, ja uopšte ne znam što da kažem, Aleksis, da tako nešto kaže njemu, kako rekla, nešto kao, on je njoj toliko drag, njoj je sad žao da ona njega uništa, da mu kaže iskri koliko je on ustvarila, što mislim devojko, pa nemoj to da radi, baš je ružno, razdečko je autentičan, došao je tu da peva, nemoj tako da mu govoriš, tačno se vidi da je ozlojeđena, da je ono neki svoj malo, ono evil plan. Zašto mu to govoriš? Šta je do sad, što ste ga onda do sad puštili ako je tako baš loš? Zašto? Šta ste radili? Gledali ste mu kroz prste možda? Zamuta. Rivali. Oni toliko potenciraju tom prvi glas sebi kao da to mora biti, ne znam kako tačno. Bože mi začuje kuda dečko ne zna peva, dečko rasture kako peva. A ne, on nema raspon glasa kao Mirna, ne znam ko. Ali dečko je ono totalno zabavan, on totalno šarmira. Kad je on peva ono sa onom riptizetom, ono leave your hat on. Dečko totalno snažu u toj ulozi, on je nas sve zabavio, mi smo se smejali. Kapiraš? Ne, dok nas je zabavio bilo dobro, sad čim se razboleo, odmah. Mislim, je to totalno bez veze, neprofesionalno. I pre svega, šta
oni na početku svoje karijere, Vlade i Alexis, da je njima neko rekao, ne možeš ti da pevaš, nemaš ti taj raspun glas, ti sakinguješ, ti ovo, ti ono. Kako bi se oni osjećali? Mislim, hajde, ono, tu potenciraju neke, da se ne lažemo. Ovaj dečko Zoran je super, stvarno mi se dopada. Dečko je taj neki, ono, Đorđe David, ono, futuristic, next level. Tu neki svoj fazan, ali ovaj drugi što ih forsiraju, čemu ta prepotencija i to forsiranje. I to da, još jedna stvar. Stalno govore to kao, jao, kao narod, mi nemamo pojma, mi smo neobrazovani muzički, glasamo, ne znam što je. Ja jesam možda muzički neobrazovana, nisam totalni retard, ono, da ne vidim kad je nešto crno ili belo. Imam ja neki svoj osjećaj, ono, u glavi, da, ove, da skontam šta se tu sad dešava, da li se meni nešto sviđa, da li mi je dosadno ili nije. Znači, nismo li mi narod baš tako gluvi i slepi, ono. Tako da, definitivno, hoću da ovim svojim videom kažem, Boki, samo napred, nemoj da dozvoliš da te tim njihovim komentarima, ti ne znam, stvarno, bit ćeš glup ako ih služaš. Samo napred, bio si ekstra, jedini si u takmičenju koji ima taj X faktor, koji je zanimljiv, tako da ono, ne znam šta drugo ti kažem. Samo napred, a vi žiri, stvarno dajte malo lakše. I još na kraju mu je Vlada rekao, učinit ćemo uslugu pa ga neće iskritikovati. Da, da, zvezde skroz. Sve najbolje u novoj 2013. godini. Puno pozdrava, živio, priglas, prifra Srbije.